Кажется, меня вряд ли. Молим. Не могу сад. Sutra. I kada se javi? S'il vous plaît, mademoiselle, s'il vous plaît. Kad tražite vezu sa svetom. Rade! Odobrana ti je stipendija. Paris! Ne mogu da me... Paris! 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 I kad je ceo svet vaš. Kada odlazite. Halo? I kada ostajete. Kad imate što da kažete. Alo? Alo? Mama, vraćam se kući. I kad zanemite. Kada trenutak traje večnost. Rodio se Lazar, ljudi! I kada ceo život stane u trenutak. Kada se borite. Kada pobeđujete. 10 godina u vezi sa vama. Telekom Srbija.